Ono što je bitno da znaju roditelji, da mi nemamo nikakve rang liste, mi nismo u listi želja, s obzirom da smo privatna škola, nismo u listi želja, tako da svi učenici zajedno sa roditeljima naravno mogu da dođu nakon objavljivanja ovih rezultata i sa svom potrebnom dokumentacijom, a to su svedočanstva, potvrda o položenoj maloj maturi, izvod iz matične knjige, lekarski pregled koji u zavisnosti od smera se obavlja, da sa svom tom dokumentacijom dođu i da upišu željeni smer. Mi želimo da pružimo šansu svakome, dešavalo se prošle godine da je neko i sa manjim brojem bodova dolazio kod nas, ali se jednostavno upisujući struku koju želi, uozbilji se, jednostavno se učenik uozbilji i krene, bukvalno neku decu ne možemo da prepoznamo ni mi sa početka, ni roditelji tu istu decu da prepoznaju, tako da iz tog razloga želimo da pružimo šansu svakome da se pokaže i da se aktivira u toku školske godine. Naš nastavni plan i program je potpuno identičan kao i u državnim školama, isti su raspusti, sve je isto. Ono što je interesantno da smo mi uvek u prvoj smeni, nastava je od 9 do 15 časova. Tako da generalno ono što je jako, da kažem, što sve zanima, potpuno identična diploma kao i sa državnim diplomama. I sa našim diplomama generalno mogu bez problema da se zapošljavaju deca nakon završene škole i u zemlji i inostranstvu, takođe i prekvalifikanti, dokvalifikanti. Ono isto da ponovimo neku priču od prošle godine, kako je moguće da sad neko ko je završio neku drugu tehničku školu ili tako dalje može da bude medicinska sestra, tehničar. On mora da obavi neophodnu praksu u određenoj zdravstvenoj ustanovi, to je bolnica, da položi razliku ispita. Mi svakog meseca imamo vanredne rokove gde učenici dobiju svoju literaturu, ispitna pitanja, da kažem, bukvalno je kao na fakultetu, polaže se jednom mesečno pred komisijom, tako da na kraju kad položi sve ispite izlazi na maturu i dobija diplomu koja je potpuno identična kao da je išao i redovno u školu. Naše radno vreme je od 9 do 16 časova radnim danima. Mi smo u ulici Srpskih vladara 94. sprat, u zgradi PIO fonda. Mogu da i putem brojeva telefona da pozovu 010-311-222, 064-812-9926 i 064-812-9927. Da dođu, da vide i prostorije naše škole. Generalno, mi u toku leta, celog leta ćemo naravno vršiti upis. Dešavalo se da smo čak i u toku školske godine, prošle godine, da kažem, školske godine primali neke učenike koji su, neki su upisivali u Beogradu, imali smo dva učenika iz Beograda koji su jednostavno nezadovoljni time što su bili odvojeni od porodici, ipak su to deca od 15 godina, i prinuđena da budu u domovima i tako dalje i mi smo naravno tu našu decu primili u otprilike, kao što znate, kao što sam rekao, nastavni plan i program isti, tako da su bez problema nastavili školovanje kod nas, tako da ćemo generalno primati decu i da kažem i u toku školske godine, a naravno zvanično upis kreće, sad je pred upis, a upis je u toku celog leta.